It's okay. Da, ali ja. Gledajte, najpozor. Ali dobro. Evo, na curu sve šta je. To malo, dobro, nevažno. No idemo nama. Vidite. Tako, da. Idemo da krenemo. I evo nas. Sad ćemo da krenemo. Evo nas, krenuli smo to neki film, da. Srbijanski su. I sada ćemo da radimo vlog. Evo ga, Kristijan. Evo ga. Ajde. I evo nas. Idemo! Da idemo, kazaš svet, nećemo tu snimat. I eto ga, evo idemo brzo. Evo ga, Kiki, moj Kiki. Tamo neki auto. Evo ja se Stašića, recite kako je. Evo ovdje imamo jabuka. Nećemo staviti na YouTube. Ma neće. Sad ćemo da beremo jabuka. Čekajte da mi uberemo. I ubrali neko odvratno, ali ajde, dobro. I obrisat ćemo. Fuj, blakac. Dobre. It's okay, glazer green. Neki retardi, debili. Evo ga! Stigli. Evo ga, stigli. Izvinjam se zbog sunca. Bolje sam ovako, bolje frizura, ajmo da vidimo. Eto tako. Vidite ovo. Kristina, ja ću da zavrtim mater. Dobro je. Nema da ga... Nema stvari da se pogledaju. And you, ka. Ja, brziša. Tako da padem ja, to ne znam. Daj, bre, što radiš ti? Kako su? Evo ga on. Sad ćemo mi malo da se vrtimo. Evo tu stavi tu. Pa da. Samo znaš lic, ajde. Čekaj, neću me ga uzeti. Neću, nisam luz. Ovako tu na... Čekaj. Staviš tu sredinu, samo se vrtimo. I evo ga, čekaj, ja sam se ovo sekao. Ovo moram napadno. Ako niste malo, ne znam. Ja sam sekao. Sam malo javstavljio. Sad će. Uii, ljudi! Da vam pokažem nebo. Sada. Ajde, onako, prekrsti noge. Prekrsti noge. Stavi tu. Kako? Ovako? Ne, nego stavi tu i samo se vrtimo i samo će se vidjeti. Mi letimo! For my life! Thick. Leave. I just wanna for my love. Samo malo brže, zato što da bi bilo više. Da bi nas... Ne mogu se uključiti. Ne, neću. Aha. Nećeš?
It's okay. Ajmo, onda ćemo mi da se vrčimo. Ljudi, ovo je divno. Da li mi pokazuje da nema memorije? Mamicu, poljubim. Ujebote. Eno tamo leptir. Ne znam da ste ga vidjeli. Vidite kako se ja pijam. Ali dobro, to je sada trenutno stanje. Ovo da ima ta skrisa ljulja. Čekajte, ja ima tu da ga snima. Ajo, je se ne vidi se zvuk. Ti pasto. Evo da ga vidimo od nazad. Mi malo... Nema. Ajde, snimaj. I just for my love. Ui, da ste ljudi! Ne. Skačemo, ha! Kako sam vi visoki! I kako sam vi... Ovi gledaju nekako. Sad ćemo da vidimo. Evo ga. Mi smo ovdje, sam da znate da je ovo onaka reklama. Dobar dan, dobar dan. Kako ste popeti? Ovo je mali tutorial. Čekajte. Skinete. Ove vaše. Nisam je dobro skinula. Sad će da mi... I evo ga. Idemo, pošto tu izgleda neki pojavnik. Gledaj još kako je to zajebano. Stvarno? To nisam konto. Kako to sad da te konto? Kako je to zajebano? A ne znam kako je. Ivane. I on tako ozvanjate. Ivane. Šta Ivanova malo pila? Ja ću sve pa gledati na YouTube-u da se stavi ako nisi... Ako se stavi više neću snima sad. I sad da vam pokažem jednu čučamaru. Vidite, Darinka, oba Marinka. I evo ga Kristijan, ajmo da... Nećeš pa ćeš zapis. Ide se ljudi. Evo nas u Srbijan dijelo. Ajde. Neću. Neća. Kristinov, da ste ima tablet? Idemo. Ti ovako, ajde. Maraš već, neći. Idemo samo, Kristijan, samo da vidimo kako se vrtimo. Kristijan, vrti se. Hoću da vidim kako... Nije tu više se vrtimo jako. Dobro, onda... Tu zvanično završavamo vlog. Kaži ćao. Ajde, već nemo stvarno. Taki smo lipi. Aj baš da vidimo, tu sad...